prisjećamo se raznih momenata. Mislim da sam ove krucijalne stvari, po čemu ga možda ljudi najviše pamte, naravno uz flamingose i razne numere od ludog letnjeg plesa, nemam pojma do svega što je rađeno. E, i eto, osvano je mural pre dve nedelje, tako, baš tu u pasažu kod Atelija 212. Pa evo, da pustimo taj video, da evo zajedno prokomentarišemo. Ova naša ideja, da tu malo mi nešto docrtamo, ne znam, da ipak je bolje što nismo. Jesmo, jesmo, evo, tu je, svi smo doprinili. Da. Stvarno jako lepa inicijativa i ovaj, cijelo društvo i iz osnovne i, jel tako, iz... Lep gest, lep gest. I ovaj, jeste zadovoljni kako je to ispalo? Pa, da. Ispalo je stvarno fenomenalno. Malo je skupo bilo. Ali u svakom slučaju je divna inicijativa i Makijeve drugarice Žine, koja je stvarno okupila sve ljude i onako potegla sve moguće veze, da svi dođu, da sve bude kako treba i stvarno imao sjajne organizacijne sposobnosti. Ali nije bilo šanse da neko odbije. To je najosnovnije. Naravno. I da, recimo, nije bilo šanse da neko ne dođe.